somebody like you. And I never dreamed that I'd lose somebody like you. Slava, pa moram da pitam, jesi zaljubljen? Pa jesam, naravno. Evo, ti je došla možda podrška večeras ovde. Tu je, pa ćeš da je pozdraviš. Hvala ti, Ivana, što si došla ovim podrškom. Ajde sad da vidimo još šta će kaže žiri. Ovaj kraj je bio dosta loš, tu si baš pao. Ovako, šta znam, ništa, nisam sad nešto fascinirana da sam pala u nesvest. Ne mogu da kažem ni da je bilo loše, nije bilo loše. Možda bih te pustila, mislim da, pustit ću te da vidim šta će biti u sledećem krugu. Ali daj malo energije, neku pesmu, mislim, pesma je odlična, ali prosto nisam videla neku želju. Moraš da želiš da... Nisam hteo da razvlačim nešto, neke novitete da dajem što ja znam lepše, da ja zvučem, znači, što nije u toj pesmi kakva je original. Hteo sam original da ispevam, kako on baš. Dobro, to je poštojem to. Ali ja ovako kada pevam, ja je pevam na skroz drugčiji način i mislim da je bolje tako, ali sam ipak hteo ovako.
Pa ja bih ti preporučila da sljedeći put pevaš na svoj način. Ali od, mislim, bilo je dobro, još da, u svakom slučaju. Hvala. Ajde recimo da bude malo, da, jako nestabilno je bilo, mislim, bio si, na mnogo mjesta si bio na ivici falša, mislim, bilo je to svega svačeg ladi, da ti kažem, možda, ajde nek bude ta, za sve, vidit ćemo u sljedećem krugu, ali zaista morat ćeš biti ubedljiviji, sljedeći krug će biti mnogo oštriji ocenjiva nego ovaj prvi, znaš, tako da, hvala. Sve su ti rekli ovaj, njih dvoje. Isto slažem se sa njima, ovaj, slabo da i od mene. A reci mi, sviraš harmoniku? Ne, ne, kao mali sam vežbao harmoniku, kasnije klavijaturu, ali ovako, peo sam u bendu rock muziku pre nekoliko godina, sada povremeno znači, posećujem nastupe Olivera Katića u... A odakle si ti, iz Niša, ja? Jesam. E, pa super. I ovako, po žurkama, kod drugovima, uvijek me zovu da im pevam i kući svaki dan vežbam. Popro, popro. Hvala.